Sada je najvažnije da se Ana seti šta se dogodilo te večeri kada je Saša poginuo. Znaš, ti si mi najveća misterija ovdje. Šta planiraš kad dođe svest? Pitanje je šta planiraš ti, Viktore? Zašto je Saša bio ovde? Zašto je bio hospitalizovan? Treba da veruješ doktoru, Ana. On zna šta je najbolje. Ako ovo izbije u javnost, najebali smo. Poslednji put te pitam, gde ti je sestra? Šta neko kao ti radi ovde, a? Kakve ti to probleme možeš da imaš? A Saša je to što jeste. Stvarno ne znaš. Niko nije to što jeste. Držite me ovde protiv moje volje. Nemoj molim te, ona je još dete! U suštini svakog je boleo kurac za nju, dok se nisi izgleda da ti pojavi.